Učesnice elite Anđela Đuričić i Miljana Kulić su komentarisale Anđelin intervju u Šiša baru. Ovom prilikom one su se dotakli moguće veze o simpatisanju Nenada Marinkovića Gastosa od strane Mijune Jovanović. Rekla sam da sam se previše opustila i da ne treba malo da ga držim na distanciji jer se bojim sebe. Nije do njega problem uopšte nego samo do mene, rekla je Anđela. A zbog čega Anđela? On nije uopšte do sad ni sa jednom devojkom flertovao, niti je davao do znanja ikome da može da mu priđe. Ti ne znaš ni A ni B da kažeš, rekla je Miljana. Znam ja to sve, ali je meni toliko lud. Ja sam rekla da smatram da Miona ima neke vibracije prema Gastosu, jer kad je bio onaj klip na fontani, znaš da se ništa ne dešava bez razloga. Ona je tu toliko bila opuštena i zbog čega nije mogla da mu gleda u oči, rekla je Anđela. Ja jedino kad sam zaljubljen u nekoga ne mogu da ga pogledam u oči, rekla je Miljana. I od tad su Miona i Ša totalno prekinuli kontakt sa Gastosom i ja zato znam da Ša sigurno ludi samo pokušava da zamaskira situaciju, rekla je Anđela. Veruj mi to, sam i ja isto pomislila, potpuno se slažem sa tobom, potvrdila je Miljana.